I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u trećem reviewu danas. Danas ne znam ni ja stvarno šta otvaramo. Nešto sam naručio, a šta je ovo ljudi stvarno ne znam. Ima mnogo nekih stvari koje sam naručio. Vjerovatno da su nevidljive olovke, ali ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kada otvorimo ljudi. Znači polako, otvaramo pažljivo. I da, to su te tri olovke. Ovo je onaj papir koji se uvijek dobije. I to su nevidljive olovke. Evo vidite. I baš mi jedna danas trebala, nešto sam radio, neki kontrol, jel? Nema veze ljudi. Znači, nevidljive olovke. Pokazivao sam vam prošli put kako one rade, kako izgledaju. Jel svaka, evo ćemo otvoriti, ajde. Znači, pokazivao sam vam kako one rade. Nisu loše, stvarno ja ovo. Ovo meni stvarno potrebno, pogotovo za nas srednjoškolce, ajde ovi osnovno mogu naučiti. Ali eto mi, ono malo nam je teže da kažem. Evo vidite, znači olovka, izvinjavam se. Ovaj put je olovka, ove olovke su plave, plave boje. Imam jednu rozu, znači to je sestra sebi naručila. I onaj, evo sad sam ja plav. Da ne kažem u školu vidite što nosi. Znači, evo vidite. Šta bi vam mogao napisati? Evo ovako. Evo. Ljudi, vidite. Vi sada ne vidite šta se nalazi na ovom stolu. Ali kada uključite ovo svjetlo, možete sve pročitati. Evo ovako, ako ću... Evo ovako, vidite ljudi. I to se kod mene mnogo bolje vidi, kod vas ovdje onaj previše je svjetlo, pa onaj kod mene se odlično vidi. Znači po zidu, po pločicama, podu, patikama, koži, bilo gdje da nešto nacrtate, ovo će se vidjeti. Naravno ovo vi sad možete izbrisati, evo vidite. Zato što je na ovom stolu ovaj stol je masan, ne masan nego onaj takav je materijal da se može obrisati, nije masan, ovo je sve uredno, čisto ljudi. Eto, to bi bilo to, znači to su te tri olovke. Evo ovo ću vratiti da ne troši bateriju. Ova je moja olovka. Ovo ide za dalju prodaju. To je to ljudi, hvala vam na gledanju. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. A do tada, pozdrav!